Ajmo konačno da popričamo malo, pošto dugo nisam bio prisutan na ovom kanalu, a evo sad imam nekih tehničkih problema, pa ćemo probati ovako ovu jednu audio seansu da napravimo. Teo sam i inače sam imao nameru da evo, početkom godine, tokom prve polovine januara, napravim jednu seriju od nekoliko emisija u kojoj bi napravio nekakvu rekapitulaciju onoga što se događalo u prethodnoj godini. Pa ne samo u prethodnoj, nego možda i u prethodnih par godina. Možda bi ovu priču mogao da posvetim onome što nas je najviše uznemiravalo prethodnih godina, pa i ove 2022. godine, a to je upravo taj misteriozna bolest koja se nijotkud pojavila i nestala netragom. Navodno još uvek ima, vidimo ovi naši čak i povećavaju brojke u zadnjih dana i zadnjih nedelja, ali ja lično mislim da to povećavanje brojki, da je to samo opet plašenje naroda, odnosno onog dela naroda koji još uvek nosi maske, da bi došao da primi i tu četvrtu ili petu vakcinu, pošto sad za Boga imaju dvovalentne vakcine koje štite i od vuhanskog soja i od omikrona. Ne znam zašto su deltu preskočili, mogli su da naprave i trovalentnu, ali to je verovatno sledeći korak. I sad, pošto izgleda da im je to loše krenulo, nešto je bio loš odziv i tako dalje, ljudi su valjda shvatili, većina ljudi jeste shvatila da je prevareno, onda su oni rešili da jednostavno opet malo počnu da kao podižu te cifre i opet malo kao da plaše narod, ne bi li se više njih odazvalo toj vakcinaciji, ali koliko se meni čini, to i dalje jako traljavo ide, bar ovde kod nas. Ne znam kako ide u svetu, ali znate kako, njima su se malo osladile te pare od tih vakcina i to gomila ljudi je tu natrpala džepove pune para a konto toga što su uvozili te vakcine, distribuirali i tako dalje. Tako da im se ne odriče od tog kolača. Znate, čim je prestala priča o vakcinaciji, pre nego što se pojavila ova dvovalentna vakcina, čim je prestala priča o tome, primetili ste da su odmah počeli da vraćaju priču o onih petovalentnih dečijih vakcina, kako to sad može da se lakše dobije, ne znam, male boginje, kako je to jako opasna i smrtonosna bolest, kako je ovo, mislim, znate, više mi je muka od tih priča, a evo, ja mogu da kažem da sam ja kao dete, nema šta nisam preležao tih dečijih bolesti. Znači, sve te boginje, sve tri vrste tih boginja dečijih sam preležao, preležao sam šarlak, preležao sam zauške, jedino nisam veliki kašalj, eto. Ali kažem, to je u moje vreme bilo normalno i svi smo to, čak, znate šta, bilo je situacija i to vrlo često, kad se neko dete razboli da roditelji njegovog drugara dovedu ga kod tog deteta da se i ono zarazi, da bi jednostavno prebolelo to u nekom trenutku i da bi posle moglo da bude bezbedno, da može normalno da živi, uči školu i šta već. Tako da, nikakav to bauk nije bilo, ja ne znam, to su sada u 21. veku napravili bolest i od kijavice, mislim, ono, to je strašno koliko oni sada koriste tu situaciju, pre svega te farmaceutske kuće, te velike i jake farmaceutske kuće i jednostavno ljudima prodaju neke svoje eksperimente bez ikakvih ispitivanja i toga, i bilo čega slično. Pazite, ja ako vratim film jedno deseta godina unazad, ja sam tada imao neka saznanja o tome da se još tada uzimaju ogromne pare u Srbiji na tim kliničkim ispitivanjima razno raznih lekova, a tada su u opticaju naročito bili popularni citostatici za ta maligna oboljenja. To je postojao tim lekara, shvatate, koji su radili na tom projektu i jednostavno, kako da vam objasnim, oni su pravili ugovore sa tim farmaceutskim kućama koje to proizvode i pristajali su na to da se na našim pacijentima vrše ti eksperimenti i da se onda to
prodaje, zna se da su to velike pare u opticaju, ali inače se plaća svakom onom ko učestvuje u tom projektu, pa i pacijentu, naravno, koji je zamorče u tom slučaju. Ali oni jednostavno pacijentima nisu prijavljivali da su deo projekta i onda su oni radili sledeću stvar. Znate, mislim, ja sam imao tada čak i dva lekara neka koja su bila spremna da svedoče, ali i ja sam to bio prosledio, tada još nije bilo tužilaštvo u igri, znači tek nakon nekoliko godina posle toga je tek došlo do toga da su istrage prebačene na tužilaštvo, nego je ta istraga morala da ide preko policije. Onda sam ja nekim mojim poznanicima iz policije to predočio, i oni su rekli, pa nemoj, kaže, to je ozbiljna stvar, je, znaš, kao mi smo porodični ljudi, imamo malo decu i to, ne bismo baš da se petljamo u takve stvari i tako dalje. Ja sam rekao, pa ljudi, vi ste plaćeni za to. Vi ste plaćeni ako treba i da budete žrtve, ja ne razumem vas stvarno, zaista. To je otprilike kao vojnik koji celog života prima platu, kao što smo imali slučaj 1991. godine. Celog života prima debelu platu i ima toliko beneficija na sve strane, a onda kad je zapucalo, jednostavno je pobegao i sakrio se ženi pod suknju. Tako je i ovo bilo jedna vrlo perfidna prevara, jer su oni pacijentima predočavali, koji čak nisu bili u životnoj opasnosti, koji čak nisu imali nisu bili u nekoj poodmakloj fazi bolesti. Ali su oni njima to predstavljali kao da jeste to poodmakla faza bolesti, kako za njih ne postoji više nikakva šansa, osim jednog, eto, novog leka koji se sad pojavio i mi smo dobili neku količinu tih lekova i treba da ih testiramo da vidimo da li to radi ili ne radi. Pa ako biste vi pristali na to da mi vama to damo, pa da vidimo kako će onda da to radi. Znate, i tako su pacijenti, odnosno ti ljudi koji su obično bili neuki ljudi iz unutrašnjosti, oni su pristajali na to, jer kaže, pa, u najgorem slučaju desit će mi se isto što će mi se desiti i bez leka, umreću je. Ali bar ovako postoji nada da nešto popravim, jeli. Tako da su oni gomilu ljudi uvukli u tu priču i uzimali naravno pare, to od načelnika klinika pa do tih ordinirajućih lekara, svi su imali udeo u tome. E sad, u nekom trenutku je jedan od tih načelnika klinika rešio da prekine taj lanac i da objasni ljudima da to u stvari nije sve tako kako oni kako im se predstavlja i hteo je da izađe u medije i da celu stvar u stvari raskrinka. Onda se desilo da je taj načelnik klinike izvršio samoubistvo, odnosno da se obesio. Tako da njegovim samoubistvom je cela ta priča završena, prestalo se sa tom praksom. Ako ništa, to je bar dobra strana toga, mada ja čisto sumnjam da se taj čovek obesio, ja pre mislim da je on likvidiran, da ne bi progovorio, jer ko zna ko bi sve tu se našao. Mislim, mi znamo u krajnjoj liniji da je ovaj što je sada u zadnjem periodu bio taj neki glavni COVID jurišnik, taj Bekić, Zoran Bekić, da je on bio u toj priči, da je, čini mi se, kako se sećam, čak i bio hapšen zbog toga i tako dalje. I sećate se one neke glumice, manekenke, šta beše, koja je isto tu nešto bilo. Ali to ta devojka, žena, šta li je, ona zaista nikakvog udela u tome nije imala. Ona je samo imala problem sa nekakvom humanitarnom organizacijom koju je ona vodila i sa nekih par stotina hiljada dinara koje su pronevereni iz te organizacije. Znate, kad su te krupne igre u pitanju, u Srbiji niko ne robija, znate, to je već postalo smešno, znate, da se milijarde pronevere, pa opet niko ne završi u zatvoru, znate, da je postalo normalno i da neki visoki funkcioner ubije nekoga na autoputu i da ne odgovara nikad zbog toga. Tako da, hoću vam reći, živimo u jednom potpunom bezakonju i sad naravno je da u takvoj situaciji zemlja Srbija prva dobija vakcine
Znači, ima najveći stepen vakcinisanosti u Evropi posle Britanije, a da pritom ljudi hrle, jer su bili naravno isprestrašeni, jer su non stop na medijima išle informacije kako je to strašna bolest, kako se umire, kako ljudi ovo, ono, ne znam, mislim, znate, meni je već bilo muka od cele te priče i i sad mi je muka dok ovo pričam, ali jednostavno neću ih nikad ostaviti na miru, znate, neću nikad dići ruke od toga, jer to mora jednom da se raščisti. I ja sam rekao i onda, alopatska medicina je počela da tone. I još jedan ili dva ovakva incidenta da se dese, oni su gotovi. Zato u Švajcarskoj je već došlo dotle da 60% ljudi se je počelo se leči kod nekih lekara koji su do juče smatrani otpadnicima od medicine, koji su bili ono alternativna medicina, znate, kod naturopata, mislim se to tako zove, pa kvantna medicina, pa ne znam, ima tu razno raznih, shvatate, tih sad grana koje homeopate, pa, znate, mislim, svega i svačega ima i ispostavlja se sada u 21. veku da su bilo koja od tih metoda je delotvornija od ove oficijalne alopatske medicine. Zašto? Zato što su oni to doveli do apsurda. Postali su sluge farmaceutskih kuća, jer samo se setite ako idete ikada kod lekara i ako ste imali nekada u životu situaciju da ste morali da češće posećujete lekara, koliko puta ste videli one likove, da li muške, ženske, koji ulaze kod lekara bez kucanja i to sa tašnama i tako dalje i zadrže se pola sata dok pacijenti napolju čekaju. Tako da, znate, onda je tu bilo, znate, i tu je bilo i ogurkanja para i koje čega i seminara plaćenih i tako dalje, kongresa i tako dalje, i tako dalje. Tako da, hoću reći da je to polako počelo se uvlači ovde. Ne znam kako je u svetu što se toga tiče, ne verujem da je nešto bolje, jer ali ovde ipak mislim da je najgore zato što smo mi najskloniji korupciji i mislim da je to otišlo onako baš dosta daleko. E sad, kako će biti i šta će biti sa krajem ove priče koja je u stvari na jedan određeni način uopšte nije završena, znate, ali vidite sada posledice te vakcinacije, vidite sada da su ljudi počeli masovno da umiru, da se ti koagulumi javljaju kod ljudi koji su primili te vakcine i da tu nema nekog posebnog leka. Znači, može da se pije taj kardiopirin, taj aspirin u stvari u malim dozama, ali ni to ne garantuje ništa, znate, a da pijete neki ozbiljniji lek protiv zgrušavanja, ni to nije preporučljivo jer možete da sprečite koagulaciju tu neki ugrušak da vam dođe na pogrešno mesto, ali možete isto tako kod sebe od sebe da napravite hemofiličara. Znači, ne bukvalno hemofiličara koji je oboleo od te bolesti, ali vi bukvalno jeste isto što i hemofiličar, jer ne daj Bože neke povrede ozbiljnije sa krvarenjem, neće niko uspjeti da vam zaustavi krvarenje uz te lekove. Tako da, ljudi su u procepu sada, ne znaju jednostavno šta da misle, ne znaju šta da rade. Opet se sad pojavljuju neki razno razni vidari, pa i farmaceutske kuće koje nude rešenje za to. Opet im se prodaje, a ne znam ni ja više kako da to nazovem, znate, opet se na toj sad novoj nesreći ljudskoj se opet zarađuju velike pare. Znate, i tako se vrtimo u krug i verovatno će taj krug da nastavi da se okreće sve dok jednom neko ne reši da celu tu priču raskrinka i da sve to privede kraju. Ali kad će to biti i kako će to biti, ja pojma nemam, jer ovde je to pod embargom, a koliko vidim još uvek po društvenim mrežama kad se nešto ozbiljno objavi na tu temu i te kako se blokiraju nalozi, i te kako se briše, prekriva,
lažne informacije i tako dalje i tako dalje. Ja sam sad pre možda nedelju dana postavio neki jednosatni film upravo na tu temu, umrli iznenada, mislim da se tako zove, daj sada, ali tako nekako. I mogu vam reći da 2, 3 dana onako nije bilo reakcije i onda sam dobio naravno onu čuvenu poruku, lažne informacije, više nezavisnih izvora je utvrdilo da to nije tačno i tako dalje. Pa čekajte, šta meni vi sad to govorite? Imate lepo imena i prezimena svih ljudi koji učestvuju u tom filmu, pa izvolite njima se obratite. Zašto njima ne skrenete pažnju da ne snimaju takve filmove sa lažnim informacijama? Zato što ne smete, jer nemate dokaza da nije tako. A oni imaju dokaza za to što su prikazali u tom filmu. Vrlo jasno se vidi. Znate, mislim, jednog čoveka su... Da, ja ću sada da pričam, bilo bi možda i neukusno, ali vidite šta oni izvlače iz tih ljudi. To su ljudi, u stvari, koji nisu klasični obducenti, nego su to ljudi koji rade u Americi, je to aktuelno, mumifikaciju ili kako bi se to sad nazvalo, je, ima druga reč za to, ali ne mogu da se setim. Znači, da bi leš duže ostao, da se ne raspadne, onda oni tu ubrizgavaju razne tečnosti, ali zbog tih koaguluma i izvesnih bukvalnog lista koji oni izvlače iz krvnih sudova, nemoguće je ubrizgati tu tečnost u organizam tog čoveka, tako da su počeli da se konsultuju između sebe, pošto je to jedna, kako da kažem, uzak krug ljudi, ipak ne jedna zajednica koja se poznaje, koji rade taj posao. I onda su ustanovili da kod svih je ista priča. Tako da, i oni su rešili onda da snime film o tome, i onda su oni sve to lepo obnarodovali. Od možda 10 ljudi koji se pojavljuju i priča na tu temu, ja mislim da samo dvoje nisu pristali da im se vide lica i da im tražili da im glas bude modifikovan u toj priči. Ali, znači da to jeste tako i da se to zaista događa. Mislim, imate snimke uživo u krajnjoj liniji kako ljudi izvlače iz čoveka to. Tako da, znate, vi možete sada da dajete neosporne dokaze, ali jednostavno to će proći, kako da kažem, proći će tako što neće niko da više reaguje na to, znate. Ljudi kažu, pa dobro, to je gotovo, šta sad je? Pa nije gotovo, ljudi i dalje umiruje. Odnosno, ljudi su tek sad počeli da umiru. Ono šta je bilo, koliko, 0,8% smrtnosti, pa aman ljudi, rekao, pa šta, od gripa više ljudi umre nego... Šta je tu strašno, tako je? Znate, pa to je strašno, ljudi se guše, ne mogu da dišu, ne mogu ovo... Pa znam, ali događaju se takve stvari i od gripa i od najivnijih oboljenja. A vi tu predstavljate kao neko strašno oboljenje od kojeg nema leka, koje je za Boga, a sve što je i proglašeno lekom od strane upravo tih lekara koji su širokog uma i širokih shvatanja i to, koji su došli do zaključka šta se tu događa, sve ono što smo i mi pričali prethodnih godina, znači kad su shvatili da su u pitanju paraziti, oni su počeli ljude da leče antiparazitnim lekovima i to je dalo rezultate. Ali ti antiparazitni lekovi nikad nisu ušli ni u jedan protokol, čini mi se 13 protokola koliko ih je bilo u Srbiji. Znači, vi ste 13 puta pokušali da lečite ljude i 13 puta niste uspeli. I onda kad neko kaže, ej, pazi, ovo leči, ti kažeš, ne, to taman posla, ma to je lek za svinje, ma nemojte to da uzimate, nikako je. Koliko ste ljudi vi ubili, tako je. Niko o tome ne razmišlja. Da ti onda kad ja pokrenem neku priču, recimo onako čisto kao pilot projekat, jednu temu za razmišljanje da li na Twitteru ili na Facebooku, ne mogu setting day, i kažem, mislim, treba tužilaštvu predati jednu tužbu za masovno ubistvo i za masovno ubistvo u pokušaju. Jel to u stvari jeste bilo to? Ljudi su ubijani.
ljudi su ubijani ili nisu lečeni adekvatno, iako se znalo da postoji lek koji leči. Jer ljudi koji su uzimali to su se spasli, čak i težih oblika bolesti, a ne samo od toga da ne završe na respiratoru. I onda se opravdano postavlja pitanje, pa čekajte, zašto ste to radili? I onda neko bi zaista trebao da odgovara za to. Neko bi trebao da odgovara taj koji je dozvolio da se ne priča o tom leku, taj koji je zabranjivao da se pacijentima daje taj lek, taj koji jednostavno je negirao ono što je očigledno. Izvinite, molim vas, ali to je za mene pokušaj ubistva. Ako pacijent zaista i umre, onda je to za mene ubistvo. Ako si to učinio više puta, nad većim brojem ljudi, onda je to masovno ubistvo. I tu nema dileme. To je tako definisano u zakonu, u krivičnom zakoniku. Znači, dogod mi ne pokrenemo nešto, to se neće promeniti. Doći će sledeća epidemija. Verujte, ova nije ni prva ni poslednja. Doći će sledeća, isto tako konstruisana epidemija, isto tako neki virus ili neka bakterija koja se možda ovog trenutka dovršava u nekoj od tih silnih laboratorija po belom svetu. I pustit će i to u promet. Pa onda će biti mnogo gore. Jer ono što treba da dođe, to treba da bude mnogo smrtonosnije od ovoga što smo imali i to treba da ima mnogo duži period inkubacije. Znači, najmanje 3 meseca inkubacije, period inkubacije, da bi jednostavno, tek kad svi raširimo taj mikroorganizam među sobom, kad se svi zarazimo, onda shvatimo šta se događa. Znači, u jednom trenutku će svi biti bolesni. I ako bude smrtnost, recimo, 40% ili više, oni će automatski da se oslobode 40% čovečanstva. Znate, opet se vraćamo na tu priču. Opet se vraćamo na priču o depopulaciji. Znači, biološko oružje do sada je postiglo najbolji rezultat. I nema razloga da se odustane od toga. I oni će to gurati. Pored svih onih stvari koje već imamo, oni će insistirati na tome da se nastavi rad. Veliki im je udarac zadala Rusija sada što je rasturila sve te laboratorije u Ukrajini, ali mi ne znamo gde još postoje te laboratorije. Sigurno nisu u Ukrajini te koje su bile, mislim da je do sada otkriveno 33 ili 34 te laboratorije. Sigurno one nisu jedine u svetu. Sigurno su one u još nekim satelitskim zemljama svojim su napravili te laboratorije da vrše eksperimente i onda da mogu da upoređuju rezultate. Tako da, ljudi moji, moramo se na neki način organizovati, moramo biti svesni da je u toku to masovno ubistvo i moramo biti svesni toga da sutra mi možemo biti žrtve takvog ubistva i moramo što više da pričamo o tome. Nemojte zanemarivati to nije prošla stvar. Dogod ljudi umiru od posledica, sad ne bolesti, mi smo i dalje u toj priči. Imajte to na umu. Znači, pazite, oni spremaju već nove za neke nove razne stvari i nove razne bolesti i svaka od tih budućih bi trebalo da bude ovo što su sad pokušali i nisu uspeli, ali će oni gurati taj sistem, ne zbog toga da bi vama poboljšali zdravlje, nego da bi vam uništili imuni sistem. Znači, to je cilj svega. Znači, te InfoRNK vakcine će biti, ukoliko to možemo nazvati vakcinama, to je genetska terapija, bit će budućnost, njihova budućnost, ali ne dajmo da to bude i naša budućnost. Znači, moramo jednom reći ne, nečemu, bilo čemu, negde za nešto. Znate, moramo se oštro suprotstaviti Rio Tintu. Moramo njima odlučno reći ne. Ili je to segment koji njima nedostaje da bi mogli da ovladaju ljudskim umom. Ne treba njima litijum, njima treba jadarit.
jadarit kao takav i može se naći jedino tu u Srbiji, u zapadnoj Srbiji jedino ima jadarita. Zato oni toliko zapinju da tu kopaju. I neće odustati, verujte mi. Ali mi jedno moramo da podvučemo tu crvenu liniju i ne kažemo dosta je bilo. Nećemo više. Shvatite da više ne možete preko toga. Preko crvene linije nemojte da gazite, jer će biti strašno. Eto, toliko za večeras, ću ostati ovde, negde staću ovde, staviću tačku. Razmislite dobro o svemu ovome, a vidjet ću da što pre nastavim priču, pa da vidimo šta se to sve događalo u prošloj i prethodnim godinama, da vidimo šta nam je činiti i šta mi možemo da doprinesemo ovome svetu, jer više se ne borimo samo za našu zemlju i za naš narod. Sad se borimo za ceo svet. Imajte to na umu. Mi smo ti koji treba da spasu svet. Kao što smo rešili ishod Prvog svetskog rata, pa u velikoj meri i Drugog svetskog rata, jer ne zaboravite samo jednu stvar, da Hitler nije morao da odloži pohod na Rusiju zbog nas, zbog rušenja Trojnog pakta, on bi možda i uspeo. On bi možda i ušao i u Moskvu, i u Leningrad, i u Staljingrad, ali izgubio je dragocenih mesec i po dva sa nama. Razmislite o svemu tome, mislim, nismo mi tako mala sila. Iako pokušavaju da nas ubede da smo mi mali i beznačajni. Budite mi dobro i čujemo se uskoro. Zbogom.